I više nego opravdalo očekivanja. Ja se sećam kada smo na današnji dan pre godinu dana pustili u saobraćaj ovu deonicu od Beograda do Novog Sada, da je svakako bio jedan od najlepših dana, ne samo u mojoj političkoj karijeri, već u mom životu, ako gledamo na ono kako se Srbija razvija. Ovo je jedan od najznačajnijih projekata koje smo uradili i ovaj projekat je da ljudi budu svesni u stvari koliko to dugo traje i koliko je važno dobro planirati. Ovaj projekat je praktično počeo 2014. godine, tada je bio premijer Aleksandar Vučić u novembru 2000, kada je krenuo da razgovara u okviru inicijative Pojas i put kineskog predsednika Xi Jinpinga o brzoj pruzi između Srbije i Mađarske, odnosno Beograd-Budimpešta, i onda, ako se ne varam, 24. novembra 2015. godine u Suzhou u Narodnoj Republici Kini potpisan memorandum o razumevanju u vezi sa, odnosno opšti ugovor u vezi sa ovom prugom. Dakle, to je 2015. godina. Dakle, na tome se radi godinama i godinama i onda imate ovakav jedan fenomenalan rezultat. Do sada je u ovih prethodnih godinu dana ovu prugu koristilo oko 3 miliona putnika, blizu 3 miliona putnika, nešto manje brzim vozom Soko, ali svakako je to, ako uporedite ono što smo nekada imali u našoj železnici, svakako brzi voz. Tako da je promenila i Srbiju i menja polako i naše navike i vraća našu železnicu u život. I železnički saobraćaj je nešto što će tek dobijati primat u godinama pred nama, a dobro je što je Srbija, pored autoputeva i brzih saobraćajnica koje gradimo i koje smo već izgradili, koje tek planiramo, na ozbiljan način ušla i u železnički transport. Radovi se odvijaju odlično. Velika zahvalnost zaista resornom ministarstvu, ministarstvu saobraćaja, građevine, infrastrukture na tome. Ozbiljno su prionili na posao, a velika zahvalnost i našim kineskim partnerima. Ono što je tu zanimljivo je što mi planiramo i očekujemo i radimo na tome da ta deonica između Novog Sada i Subotice, odnosno granice sa Mađarskom, bude gotova do kraja 2024. godine, do kraja sledeće godine, s tim što je to pa skoro godinu dana pre ugovornog roka. Tako da mi ove nedelje imamo i predstavnike China Railway ovde u Srbiji. Došli su na ozbiljan način da pogledaju kako teku radovi. Obišli su nekoliko puta čitavu deonicu i na sastanku u vladi Srbije potvrdili da će moći da završe do kraja 2024. godine, što je neverovatno. Što se tiče mađarske deonice, to ide nešto sporije, ali je svakako nama u interesu da mi naš deo posla završimo što je pre moguće, zato što opet to daje dodatnu vrednost Srbije i nastavljamo u stvari da gradimo poverenje građana i da menjamo naše navike. Železnički transport je za životnu sredinu najbolji transport. Mi smo samo kroz ovu deonicu Beograd-Novi Sad do sada u proteklih godinu dana smanjili, odnosno uštedili emisiju pa oko 250.000 kilograma ugljen dioksida u atmosferu. Dakle, ovo je takođe, brza pruga je takođe i najveća investicija do sada naše zemlje u zaštitu životne sredine i zaštitu i unapređenje kvaliteta vazduha. To često ljudi ne vide, ali kada završimo i do Subotice, to će naravno biti već potpuno drugačije. Tada ćemo između Beograda i Subotice putovati sat i 18 minuta, da budemo precizni, i to je neverovatno. I to znači da će ljudi koji žive u Subotici moći da rade u Beogradu, i obratno, ljudi koji žive u Beogradu moće da rade u Subotici. Neko ko danas živi u Beogradu može da studira na fantastičnim univerzitetima u Novom Sadu, fakultetima u okviru Novosadskog univerziteta, i obratno. Dakle, potpuno menja način i kvalitet života u našoj zemlji i jeste lice jedne naprednije, moderne Srbije, i bezgranično sam ponosna što smo uspeli ovo da uradimo, jer smo pokazali da se i najambiciozniji snovi koje sanjamo da se ostvaruju. Mi smo počeli praktično već onu deonicu, evo tu je Anita i Goran, onu deonicu Stalać-Đunis,
Ja imam već za otprilike 10 dana sastanke dodatne sa Evropskom investicionom bankom koja će finansirati kreditom deo. Veliki deo dolazi iz bespovratnih sredstava preko investicionog fonda Zapadnog Balkana Evropske unije, dakle to je nešto oko 600 miliona evra, to je poklon novac Evropske unije. Tako da ja očekujem i da se u najskorije vreme nastave u stvari ti radovi. Mi smo već krenuli da radimo na tome u jednom delu. Ali kada pogledate, recimo, samo sad da pričam ponovo o deonici od Beograda do Subotice, to je projekat vredan preko 2 milijarde evra. Tu je otprilike, to je i vrednost ovog Beograda do Niša, tako da su to ogromne investicije, ali to jeste budućnost i mi nastavljamo u tom pravcu. I onda jedan značajan putni pravac je takođe do Crne Gore i Beograd-Valjevo, što je završeno, pa Valjevo-Vrbnica, ali planiramo i dalje sada razgovaramo i da modernizujemo onaj stari putni pravac Beograd-Zagreb-Ljubljana i upravo jer mi je ministar Vesić pričao sada da i on sa italijanskim partnerima razgovarao dalje da se i oni priključe tom projektu pa da se time povežemo praktično i preko Kopra, Trsta sa Milanom, tako da postajemo jedan svojevrsni železnički čvor, što će mnogo uticati dalje na naš rast privrede. Mi u ovom trenutku pregovaramo i sa kineskim partnerima o nabavci do 5 novih kompozicija brzih vozova. Za to je, za garancije su već predviđena sredstva budžetom za 2023. godinu. Radimo na dodatnom usaglašavanju određenih standarda, zato što mi ovde moramo da poštujemo sve evropske standarde, zato što je opet, ako želite da budete umreženi, onda morate i u sistemu čitavom evropske železnice da funkcionišete, tako da se završavaju pregovori oko tih stvari, standarda, i onda očekujem da dobijemo još najmanje dodatnih 5 kompozicija. Razgovaramo i sa drugim partnerima i očekujem da imamo nove vozove. Ono što mi je posebno drago je da, evo, mi godinu dana, ja sam bila u prvom ovom vozu kada smo pre godinu dana pokrenuli, odnosno pustili u saobraćaj prugu. Velika zahvalnost svim našim građanima. Vi ne možete da vidite trunku vandalizma u ovim vozovima. Dakle, kada uradite nešto kako treba i građani to prepoznaju i oni to čuvaju, ovo je naše, ovo je državna imovina i ovo je na ponos svih nas. Tako da hvala i građanima koji čuvaju ovo zajedno sa nama, jer ovo je zaista jedno najlepše lice Srbije. Nastavljamo hrabro. Ono što je nama preduslov za sve to je mir i stabilnost. U tom smislu izuzetno, izuzetno važni razgovor je juče u Ohridu i zaista ogromna zahvalnost mene kao predsjednice vlade i mene kao, na kraju krajeva, samo obične građanke Republike Srbije za sve napore predsjednika Aleksandra Vučića da sačuva mir i stabilnost, da radi na normalizaciji odnosa sa Prištinom, zato što bez toga i bez dugoročnog mira mi ne možemo da napredujemo, ne možemo da privlačimo investicije. Sve ovo se praktično finansira iz budžeta Republike Srbije. Ok, neko vam da kredit, ali vi taj kredit morate da vraćate. Teško se dobijaju poklon pare kao što mi dobijamo sada od Evropske unije za ovu deonicu do Niša i onda kasnije do granice sa Severnom Makedonijom. Dakle, sve se finansira iz budžeta, budžet se praktično puni kroz radna mesta, kroz poreze, kroz investicije, i za to je potrebno da imate mir. Dakle, to je preduslov svega da mi dalje napredujemo, tako da u tom smislu mi idemo hrabro, ali svaki dan mira, svaki dan stabilnosti je nama zaista kao život veliki. I eto, nadam se da ćemo uspeti u stvari to da sačuvamo, to je naš nacionalni interes, uz očuvanje naravno svih ostalih nacionalnih interesa, i predsjednik Aleksandar Vučić je bio potpuno direktan i nije okolišao da kaže šta su to naši nacionalni interesi, šta su naše crvene linije, ali to da mi imamo
stabilnost, da imamo i percepciju dugoročne stabilnosti što imamo u ovom trenutku zahvaljujući tim razgovorima, to je od neprocenljive važnosti za nas i za infrastrukturne projekte i za dalje rasti plata i penzija i za sve bolja radna mesta u Republici Srbije. Meni se čini da je to sada nedvosmisleno, da će zajednica srpskih opština morati da se formira i da je to prva tačka na dnevnom redu ili prva tačka svih daljih implementacionih sporazuma, a da je to potpuno jasno da će to morati da se uradi u skladu sa potpisanim sporazumima iz 2013. i 2015. godine i da je to nešto što je rezultat rada i napora i borbe Aleksandra Vučića i pre 10 godina i u svih prethodnih 10 godina i danas. Tako da ja ne bih dodatno govorila o tome, mislim da će on naravno najbolje obrazložiti razgovore kojima je učestvovao. Ja samo još jednom želim da mu zahvalim sveg srca na tome što vodi tako teške razgovore, što ne ustukne ni korak, što se bori svaki minut i što obezbeđuje da imamo mir i stabilnost, da možemo i na kraju krajeva mi kao vlada da nastavimo dalje, da radimo svaki dan na tome da obezbeđujemo sve bolji kvalitet života svih naših građana.